Eto, dragi naši, dobrodošli u našu večer koju smo mi napravili. I uživajte s nama u večeri. Tako ga. Eto, dobro kad smo mi uradili. Evo nas natrag. U prezentaciji, jer vam, kao što smo videli. Ovo čekuj sam. A me zanima više. Ima tamo. Ja. Lijepi ga. Dobro pečeno. Na to je tako salata. Nije treba to tikvice salata. Tikvice su same za sebe, ne treba ti salata uz njih. Kad si napravila? Napravila sam za ovo. Da, pitati se zašto s tikvice idem u salatu. Ne idem u tikvice, nego uz... Da. Tijesto, smjer ili meso. Uvjerio sam se pitaju. Dakle, ne pijem alkohol, nego običan sok. Eto tako. Evo, draga. Sam mislila da će biti tijekom skupa brže gotovo, pa da nećemo ovako kasno jesti. Naime, pol 10 sati skoro. Čini me, ali kad gledaš, je ti kao doček nove godine. Eto, ovo je gotovo. Sad ćemo jebeniti tanjur. Moje tebe zgleda fino. Pa je. Ne bi se ja bojim da ima lepiti. Malo neobično tijesto s mljevenim mesom, malo dobro. Da. Bolje reći nego krpice s mljevenim s tijestom. Krpice od mesa s tijestom. Da. Pa meni je to dobro. Eto, ljudi. Moja supruga se dala u dobru večeru. Tako. No sad malo teže raditi, sad sam sama sebi napravila. Pučku namjestila, ali dobro.
Žao mi je. A dobro je mjesec, dobro. Uplašila sam se da mjesec neće biti dobro. Ma, ti si ja, da. Jedinstveno. Meni to tako liče kod da ćeš kobasac sa kuhinji radit. Sam sam čekao na rečenicu, dragi. Ajde da joj upodrem kota. Ne, stvarno, ne imaš kota. Zašto? Pa kak se onda vi imali kolinje? A imali ste stiskavice za čvarke. Mislim da su to oni vodu kuhali u jednom dijelu posla za rakiju. Ili kako više, ne znam, ne sjećam se više kako je to bilo. Pa ne znam. Dobro da nisi imala krave. Ja sam među kibu da će imat krave. Ma. Krave i telad. Čudno mi jesu. Kamila. Tebi nije dobro. Možda čak da mi je dobro. Možda je previše ovoga paradajza povuklo u sebe pa je... Pa je zgodak koji uopće nije dobro jedinstveno. Ne, sve je dobro. Eto, vidiš kako ti malo treba za dobro večer. Da. Nije loše. A šta ćeš? Život je takav. Super je zato. Ište, nas dva možemo biti sretni. Jedno drugo imamo. Da. Treći ono je tamo. Koji će ova sobu. Jeba, tam samo spava. Kad bih mogla toliko dugo spavati. Viš, mene je nekad zanimala ta bebi teorija. Mene je baš ono zanimalo, kako djete može tako dugo? Zato što to, dok spava ono, raste i napreduje. Kaj, za svaki sat vremena 1 cm? Ne, mislim da ne u tom smislu, nego inače ovako.
Mislim da je 50% hrana, 50% spavanje. Raste i razvoja. Čudno. Moram je čudno. Знаешь, мне надо на кайсане. Знаешь, мне от сердца дома на кайсане так же выспала. И как узнать, как сюда пробудете ходи газы, а спал. Ты мне их не ешь. Тоже эти кайсаны надо. Ти осетиш да отиваш лично на вече, рецимо. А спаваш. Чекай, будем от цикленницы. Ну, чему тут туда бы вратят дома. И чему я посмотрю. Хочу мне посесть на каву. Угу. Понаслаждать. Угу. Поменяем коктейл. Поменяем чай. С аромом. А как с нами все поклапило? 10-10. Не, 8-10 я. Были все за руки. 10-8. 10-8. Да, это мне все себя трудно. Što je Bog svoje slagalice posložio? Pa čudno da si ti htjela ako trudno. Da ja ovoga... A dobro, kaj te bi sad fali ovako na životu? Pa ništa. Samo kažem, očito da je Bog htio da baš ovoga da taj prvi kako bi rekla, prvu stepenicu prije braka budemo zaručeni i da se dijete rodi i ono da se tek vjenčamo. Što je tako htio bilo. Da, ali kad gledaš jednu stvar. Sad su mi brakovi izjednačili. Brak crkveni i ovaj ti je skoro na jednoj ljestvici. A znam, ali to... Kužiš. Tako malo bez veze meni. Brak, crkveni brak je drugo nego ovo. Ovo je sad sakramentalno. A ovo je plak samo.
Pa je samo ovako, ali bitno ti je u životu da se mi dvoje slažemo. Pa to je, nego kažem... Užiš, ali šta tebi sad znači, recimo da se mi svađamo i da jedan drugog režimo i ne znam šta, a vjenčani smo. Jesmo, nema ja ništa protiv crkvenog braka, ali onako kad gledaš logički. Kad gledaš logički. Slušiš, kad gledaš sa te strane logično. Mi ćemo se vjenčati kad budemo spremni, kad vidimo da nam je sve po pejsu. Jer ti ako forsaš nešto, nema smisla forsati. Ma ne, pa ne možemo, vjenčanje, ne možemo ofrde napraviti, mora biti lijepa organizacija i sve skupa. Ako taj ne bude nešto veliko, opet mora biti, kad bi rekla... Ne treba sad forsati nekim stvarima. Ne, ali hoću reći, ne možeš ti... Pa znaš koliko se organizira vjenčanje, pa ne možeš samo tako. Ma dobro, ja sam zamislio drugačije. Otići u crkvu, otići u salu i amen. Ne da mi se s tim dramaturgijom. Meni je ono, treba ovo i šta s tim poslije. Znaš. Dat nekom trendu da snimi, da slika i ono. Ne da mi se davati na neke novce za nešto, ali danas sutra će ti trebati da živati. Znaš. Ja bi rađe te novce u tumbo u ovaj stan i iznajmio, ne? Jer meni svadba kao svadba niš ne znači. Meni značiš ti i obitelj. A to treba sve platiti. Nije stvar da ja, da je sad to, ali meni je to ono, relativno u nekim stvarima ono. Ko u današnjem vremenu? Misliš svadba kao svadba ono što je iza samog sakramenta u crkvi. To misliš svadba kao svadba ono... Ma ono je cirkusiranje sa... Pa slavljenje, da, slavljenje pa ovo pa ono... Ma to da. To je cirkusiranje, to je po meni bacanje novca. Odeš u crkvu, odeš u restoran, pozoveš, popraviš svadbu ono da, ne znam... Misliš da su studi... Didi jako zamjerila Nikolina dok je bila svadba, njezina. Mi smo kod zadnje, Bože mi prosto, dok smo se vraćali, svadba je zadnja, kod zadnje govna čekali da danas neko poveze. Mislim da je izan Vrlike bio, negdje ovoga. A čuj, gledaj, to ti je neorganizacija. Restoran. Ne, svi su sve vozili, a nas ne znam ko onda na kraju pokupio i doveo. Kuži, to mu se strašno zamjerilo, to, da nije ovoga. Ne znam. Znaš. I onda zoveš ti neke ljude koje, recimo, nisu bitni u životu. Kužiš, ti zoveš neke ljude koji ti nisu bitni u životu. Evo ti, na primjer, u ime. U ovih dvije godine, kak sam ja stavljeno, u vezi ovo, pa kak si, pa šta radite, pa li trebate ovo, ili trebate ono. Ona se povukla u svoje odaje. Okej, meni bolje. Mene. Kad gledaš, ona je svoju vlastitu kćerišnju zamara s nekim stvarima. Koja je trudna u 8 mjeseca, trudnoća. Mislim, stvar, malo mi je to sve fucking shit. Ja tebi recimo nisam dao da digneš konac sa zemlje. Sa pođa. Ja s tobom nigdje nisam putovao. Mislim, cijelo vrijeme u Zagrebu. Ono, dok si bila u niskoj trudnoći, okej, otišli smo na... Kud na onaj trsat, kud smo išli na trsat, ne. Kud smo išli? U trećem mjestu, Opatija i Lovran. Da. E.
A što je ono bila? Ja tebe nisam dirao da ti putuje bilo kam. Ja sam gotova. Super, ako smo skladili, da ste im čirat. Pa moramo, nemamo drugog izbora. Nemamo ovoga. Da, ja ću ga otvorit. Ti onda ovo. Uf, ovo se već počelo. Da, počelo se je. A šta ću s ovim sad napraviti, mam je što te jogurt bacit, a... A metni ga u frižider pa ćeš ga sutra imati. A joj, pa sutra za salatu još mogu. Pa da. Da upotrijebit. A baš mi je lijepo ispala. Nije da se ovako nije ni prekisano, nije ni pre. Evo, dragi naši, mi se približavamo desertu. Evo sad vidiš koliko je kod nas toplo. A vidim, da. Čuj, daj im donesi dvije žlice i dva tanjurića. Eto nas ljudi, stižemo do deserta. Ovo se nije dobro. Da. Daj donesi, jel imaš neka dva tanjurića, imaš? Imam... Da, tanjurić imam, da, malo veći. Samo da stavimo to. Dobro, nije strašno jako, ali... Sve što nešto, a... Jebim ti. Kaj, to ćemo sve izvjeti? Da. Ne možemo drugačije, jer se potpuno rastopio. Gle, dobili smo... Skoro sam rekla vruću čokoladu. Toplu, hladnu čokoladu. Da. Znači, okej izgleda. Okej. Onda ovaj led nije mogao zadržati tolu. To mi nikak nije jasno. Ne to što je kutija papirnata. Ne. A što je dobro materijalno? Jer ova kutija inače
kad je u plastičnoj kutiji, onda normalno zadrži toplinu i ovaj led u stvari. Dobar. Onda košta, košta. Koliko smo uspjeli danas snimiti puno. Da. Hoće me skočiti na kraju. Drum, drum. Čekaj malo. Eto, dragi naši, mi ovu večeru privodimo kraju, isto pa je naša skalamerija. Mi idemo sinu u zagrljaj. Tako da, eto. Lijepa večera. Tako da. Eto ga. Ovaj video će biti u tri dijela. Tako da, da znate sve. Eto. I to je to. Nadam se da se nisam nije poflekao. Ovo časti je svoje supruzi. I to je to.
A vidiš kako je blogo u nekim stvarima bezobrazno. Ima ga bude probuđet, pa će jokat. Ništa, sam se spravljala, ali diša. Dobro je se uredo. A viš kako je lovo bez obreza? Kako si ti pojao svoj dio? Ja sam svoj dio pojao. Dobro. Ovo je pojao. Dobro. Viš kako je lovo bez obreza u nekim dijelovima. Ovaj jogurt ne želi voziti samostalno. Jer sam ne morao uzeti ovo da bi imao pravo na dostavu. Bilo što sam trebao uzeti. Jer se njemu za ovih 15 kuna ne vozi. Malo bezobrazno u nekim stvarima. Znači da trebaš paketić maramica, recimo samo jedan paketić, ne bi ti ga frajer htio voziti. Znači ako se ti meni dostavljač, ja ti ista stvar ti to bila samo što ja nisam na to obraćao pažnje. Kad smo naručili iz Ine pivo, znači ja ne mogu naručiti dvije limenke piva, nego moram četiri da bi mi glavu to uzelo. I sad ja sam mogao potrošiti 15 kuna, a ovako sam 80. I još ti dolje navedeno da moram dostavljaču kao dat nakladnicu, ma nema. Ma nema. Kao ja bi ja trebao nagraditi, ma nema. Dobro, oni su rekli, e pa sad si oni po to. Da, oni piti aplikacije neće raditi bez toga. Recimo ovaj... Ne, to je sve bezobrazno. To je sve meni bezobrazno. Ne želi ako ne ideš napojnicu, neće ti ne platiti. Ne, možeš me metnuti za 20 centa. Pa da, bilo kakvu napojnicu moraš dat. Ako bez napojnice otiš, neće ti se ne platiti preko aplikacije. Ne znaš da smo to radili ovoga. Mislim, meni je to bezobrazno. Zašto bi ja tebi, recimo, dao nekakve novce, okej. Ti si mi suprava žena, kaj god je da jesi, okej, ja ti mogu dati novice to, ali zašto bi ja dao sad ovaj, okej, ružno je vrijeme i to, trebamo da, daleko od toga. Ali kad gledaš sad, okej, ti si imao jogurt koji je 15 kuna. I ne možeš uzeti narudžbu da ne kupiš, ne znam, još jedan jogurt. I onda rekao, ajde, kad smo sve sa tom večerom i mučili to što mi ste rekao, ajde da se i mali počastimo. Vidiš, o tome se radi. Ne znam, jednostavno nije mi to u redu od njih, ali dobro. Nemaj nikakve popuste, recimo, da ti dobiješ neki proizvod u pola cijene. A stalno mi. Oprosti na izradu svaki vrat, naručen od njih. Znači, to je ono. Ne znam. Da, šta drugo da ti sad kaže? Ja ne kažem, dobar je sladoled za sve, ali ono, relativno, ne znam da bi mogo odati taj, da bi mi ga htio voziti da sam za taj jedan sladoled. Good.
On ti je pola kila. Ne, nešto da ubojim. Pa da se ne zaprljaš stvarno kaj kutije. S ove strane mi je rupa. To ti je zapravo zamrznuti onaj kolačić brownie. Kao sladoled napravljen. Pa dobro. Pa je. Šta je sad? Ništa. Trebalo bi suđe opet, ali... Možemo na sutra, ajde, daj. Možemo na sutra. Proklamati. Sutra ćemo na jutro. Možda bi da sad vam trebalo dignio za jedno. Ali diže se. Da, onako ga neće ga ni Boga to smiriti. Kad svi kaže nam da ga budi, tog spava. Ne, pa i ova doktorica je rekla kad zaspi ono na prvom pregledu. Da. Sad ga više nije potrebno budit po noći. A nismo ga zapravo mi po noći niti budili, on se sam budio po noći. Da. A jesmo u početcima, znaš da si ti, ne znam, na 10 ga išla u sobu buditi. Sjećaš se onih prvih... Ma znam ne to, nego... Ali vidiš, on je kako je patronažna sestra krivo priča. Kao, on bi trebao spavati po svojoj kilaži. U bolnici nije spao po svojoj kilaži. Kad su ne dolazile u 10? U 10? I vraćala ga u? Ne, one su dolazile u 8, je bila dječja njega. I onda bi ga nahranile. I vratile bi ga i negdje da ponoć je bio s nama i u ponoć su došle, to je zadnji kad su ga odnosile i u 5 sati ujutru donosile. E to vidiš, znači nije spao po svojoj kilaži. Znači ako su ga u 5 donosile, ti imaš 4,5 sata. Da, ali ne znam kako su njega sestre tamo budile, kako su ostale bebe. Ubudile za njelo. Ne znaš da si. Ja ne znam kak je tamo gdje su... Gdje dječi... Gdje su sobe za bebe bile. Ja to ne znam, oni... To je došla primanja i onda odnijela. Mislim da ti ona glavna sestra šta je bila... Na izlazu iz bolnice, ona ti je glavna sestra... Glavna primanja. Ona šta je u tamno plavom bila, ona... Što je malo presplačila. Što nam je objašnjala kako što treba raditi. Mislim da je to glavna primalja. Ma ona je dobra. Ona je jaka sestra ona. Da, ona je još dobra. Doktorica na prvom razgovoru sa mnom je bila ubitak. A on ima tamo zavrlo kolo. On je tamo ono.
Ma, bilo to prošlo. I ono što je s tobom jedan put sestra razgovarala, zapravo nije sestra, nego i primalja. Ona je meni dok sam došla ovoga, u sobu, zapravo još tamo, ono, prvi dio gdje sam bila, dok sam bila kao nekako intenzivna njega, što je ono bilo, ne znam. Ovoga, onda ona došla kod mene na tu večer kad su me doveli, da kao da mi pokaže kako se malo na kratko su ga donijeli i kao da mi dokaže kako se doji. Jedan put ili dva put mi je pokazala i to je sve bilo. Jedan put je, mislim, naišla dok sam ja njega pokušavala dojiti, on je jako plako. I sjećam se da je bila rekla novoga, ta sestra koja je s ovom razgovarala, zapravo je primalja bila. Onaj dan kad je rekla da iza jedan sat kao treba doći, da čekaju da imaju sva otposna pisma, osim da pedijatar mora da zadnju riječ da bi mogli izaći. Ovoga. I to ti je bilo to. Tako da što se tiče dojenja, nisam uopće nikakav ništa posebno imali da su nam objašnjavali. Valjda su računali više osoba, valjda ono, više manje svi, ono, a da, kad si ti, valjda su i čuli da si ti bio u ovome i potom su znali da smo završili ovaj trudnički tečaj, valjda. Jer bez trudničkog tečaja, bez onog potvrde, ti ne smiješ k meni doći. Makar oni su rekli, kao doktora sam ja pitala, ali doktor kaže to kako od nas ne treba. Ne znam. Onda kako je to pravilo da mora partner ili neko završiti, a šta bi treba recimo da je bila ili majka ili... Ne znam. Meni ja sam sad ispuglo. Ili prijateljica ili neko koliko nije. Ja ne znam šta mi radi s tim trudničkim tečajem. Meni to nikad nije jasno, ono. Pa meni je sama sestra rekla, još ja sam zvezao sestru, ono, tamo na ulazu, kad si ti ono ušla unutra. Sestra je rekla, moram, kaže, a zašto ste se vi to plagali, to nama ne igra ulogu. I ono, izađem van, ne znam li bi bio sretan ili bi jasno. Da, probudiš. Ne, ništa, Ljudjaki, mala se zove, mi idemo svojim putem, bilo nam je drago, mi se vidimo u idućem videu, pratite nas. A dotačenite nas, lajkajte nas i to je to. Da. I postavite nam vaša razmišljenja, vaše prijedloge, vaše kritike i dobit ćete savršeni video. Ili od mene, ili od moje supruge. A do tada budite živi i zdravi i nemojte da vas opet zapne korona. Pozdrav! 5. Dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg svjetića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, mali mi je nahranjen, poslučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim da se znam kad je mali. Smo za... Da, čekaj, 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od... Bože, 9.7. i od danas mali s nama je... Pozdrav. Pozdrav.